Bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas ćemo da napravimo jedan jako jednostavan recept sa malo sastojaka, a opet da deluje onako nekako egzotično. Neki bi rekli to je kineski, nešto ovako, onako, može da prođe kao i kinesko i azijsko, ali naše je, mi ćemo da jedemo. A piletina sa kikirikijom, kao što ste vidjeli u naslovu, ali na jedan jako jednostavan način. Mislim, nema tu potrebe da mi nešto filozofiramo o tome i sad ću vam pokazati kako to ide. Za početak nam treba, ja sam odlučila ovako za dve ove beline pilećeg mesa, vi koliko vam treba, koliko društva imate, manje više. I to ćemo iseći na kockice ili možete onako žilijen, znači na rezance, kako vama najviše odgovara i kako volite da jedete. U principu, pravilo je neko da što je svinije seckano, da je ukusnije i lepše. Tako da nemojte onako da metete onako neke velike džumbe, nego isecite par neke fine male kockice, lakše će se i pripremiti, mada ove piletine znamo da se brzo sprema, ali je onako ukusnije, lepše i deluje i za oko i za sve. Sad kad smo isekli piletinu, bacit ćemo tu u jednu času, jer tako jeste. Moj pomoćnik je tu i čeka da nešto padne kako bi on to pokupio, ali se meni to ne dešava, pa je izuzetno indisponiran. I jeste, da. Sad ćemo tu piletinu malo posoliti. I naravno malo pobiberiti. Kao sve, svako jelo. Dodat ćemo, recimo, soja sosa, jednu kašiku, otprilike. Ja ću sad da izmerim, da znam, jedna kašika sasvim dovoljna. Opet zavisi od količine koju imate. Ovo je neki baš ridak. Iz Lidla, ne sviđa mi se, on treba da je mnogo gušći. Dodat ćemo malo belog luka u prahu. Isto po želji vaše. Dodat ćemo malo džumbira, ako imate, ako nemate, može i bez toga. Ali nekako ta kineska i ta azijska kuhinja uvek ima malo džumbira. U to ćemo iscediti malo limuna. Četvrtinu limuna. Dovoljno je samo da ima tu kiselinu. I trebat će nam, recimo, jedno tri ove male kašičice šećera. Ako imate brown šećer, još bolje brown šećer. I to sve ćemo da prelijemo sa malo ulja. Sad ćemo da vidimo koliko. Ja ću staviti tri kašike ulja. To će nam odmah biti posle i za pečenje. I sad ćemo to sve ovako. Meni već voda ide na usta. Kako mi lijepo miriši. Sad ćemo to sve lijepo izmešati. I sad, za ljubitelje ljutog, ja bih dodala malo ljute paprike. One sitne paprike. Ko ne voli, možda ovu običnu. Od prilike, ja ću staviti jednu kašiku. I po vašem ukusu. I sad se to sve lijepo tako izmeša. I najbolje je, ako imate vremena, da ovo ostavite preko noći u frižideru, da se to lepo marinira. Ovo je jedna savršena marinada koju možete upotrebljavati i za druge vrste mesa, ne samo za piletinu, može i za prasetinu i za druge stvari. Znači, što duže stoji u marinadi, to lepše. A ako ne, onda bar ostavite bar jedno pol sata da vam se na sobnoj temperaturi, da vam se ti ukusi sjedine. Idemo dalje. Kad nam se meso izmariniralo, sve to tako zajedno stavimo u tiganj. Znači, ne treba nam ni masnoće, ni ničega, to sve već tu ima. I pustimo polako da nam se peče. Ok.
I nemojte da vas brine ovako. Vidjet ćete dok se ono peče kako dobije jako lepu boju. A to je zbog toga što se taj šećer karamelizuje. I jednostavno ta piletina više ne liči onako na belo meso, nego ima fantastičnu boju kao što vidite. To ide dosta brzo, znamo da je piletina zahvalna što se brzine pripreme tiče. Sad idemo dalje. Kikiriki puder. Ja koristim ovaj iz Lidla. Da li vidite koji je? Vidite. Znači nema nekog mlevenja kikiriki, jer ovo mi je najzgodnije. Znači uzet ću jednu dobru kašiku. Nemojte preterivati da ne preovlava do taj miris. I sad, pošto će to jako teško ovdje razbiti, sipamo malo, otprilike jedno pol decilitra vode, i to najbolje ako imate vruće ili mlake, i onda ćemo taj puder da jedinimo s tom vodom, da to onako malo razvodnimo. Svejedno će nam trebati i ovdje, evo vidite, uopšte tu nema puno masnoće, znači to one tri kašike što smo stavili ulja, to nam je sve. I sad dolazi ovo, znači dobro razmutimo. Ovo u principu ide sa drugom vrstom kikiriki sosa, ali mi to nemamo ovdje, pa ću vam ovu alternativu koja se meni pokazala odlično. Još pola deci, znači sve u totalu jedan deci vode. I tu će nam biti sosić, kad smo dobro razmutili, samo sipamo u ovo mesice i pustimo da nam se sjedini. Jao, fantastičan je miris. Odlično. Dobilo onako staklastonu strukturu, lijepo se to sve. Ako vam je pregusto, možete uvijek dodati malo vode ili ako volite puno više tog sosa da poslije. Ja sam umeđu vremenu skuvala pirinač, običan beli pirinač, zato koristim basmati. I volim više da ima ovog sosa, kako bi se prelilo isto preko pirinča. Uz ovo možete da pravite onu buraniju koju smo pravili, jel, kao prilog, ili bilo što drugo. Evo ovako. Meni je za ovo trebalo 2,5 deci vode, da bi bilo po mom ukusu. I sad jednostavno samo pustimo da se prokrčka ovo, da provri. Ono se odmah zagusti. Ništa drugo vama tu ne treba. Evo ga. Sosić, fantastičan. Gustina, odlična. Minut, dva pustim da se prokrčka, da bi to meso isto dobilo taj ukus kikirikija. Evo vidite kakva je gustina. Otprilike onako kao malo ređi sos. A vi možete da napravite po svom ukusu. Gotovi? I evo ga, gotovi smo. To nije naša piletina. Ja pre nego što sam počela da pravim ovu piletinu, sam skuvala pirinač. Koristim basmati pirinač zato što je ono onako rastresit, lijepo, onako baš ima i lijep ukus, a osim toga onako dekorativan, rasipa se, nije onako da vam se napravi ona džumba. On se kuva 9 minuta, procijedite i sedite, znači se u vodu poklopite i ostavite. Meni je ovo stojalo dok se nije ovo skuvalo, to je možda 10 minuta, možda manje, više sa pripremom, zavisi. I sad ćemo da se postimo degustacije. Vidite kako je pirinač, baš bukvalno svako zrno je posebno, što bi rekli svaka vaška obaška. Ja ću da stavim ovako malo pirinča dole. I na to od gore ću da prelijem piletinu sa dosta sosa. Šta kažete? Naravno ćete vidjeti izbriza. Ovako deluje izbrisa.
Što god lipo, jel te? E sad zamislite ovde usto onu našu buraniju zelenu ili jednostavno brokoli skuvate. A ja idem sad da degustiram. Nešto mi je zdravo toplo ovde. Kod nas počeli smo da ložimo, znači ima milion stepeni unutra. Još sad ovo vruće jelo, koje je još ljutkasto. Što bi rekli, bolan da se ličiš. Ovaj pirinač se onako fino rasipa. Piletina je toliko mekana i ukusna. Tek se osjeća malo ovaj kikirik, nemojte pretjerivati. Jedna kašika vam je sasvim dosta na ovo sve. Malo se osjeća te kikiriki. Kao što čujete, i moje kuce su dobile odmah. Apetit. Bukvalno, jelo za minut. Nije za minut, za 10 je možda, ali imate kompletan ručak. Prvo skuvajte pirinač. I dok ovo pravite, on će vam biti gotov. Usput možete da stavite brokoli da vam se bari, to je za nekih 8 minuta. Ili da napravite onu buraniju zelenu. Ili jednostavno neku salatu. Ali ja mogu da vam tvrdim da je ovo brže nego da naručite iz restorana. Ili da odete do restorana po to. Tako da možete ovo i tim. Neću da ga karakterišem kao kineski, jer posle će neko reći nije kineski, znači ovo je piletina s kikirikom na moj način. Toliko za sad od mene, pa se vidimo i gledamo i jedemo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.